Dobar dan, poštovani naši. Moje ime je Marija Lošić ispred kompanije New Life Turki i dobrodošli na našu stranicu New Life Srbija. Veliko mi je zadovoljstvo jer danas imam da vam predstavim nešto zaista sjajno. O svemu onom što ćemo da pričamo, mislim da ovaj natpis govori više od reči. Zato ne gubimo vreme, nego idemo da vidimo šta smo to pripremili za danas. You were right. I know I can't get enough of you. Leave it all to bloom. You were right. Naša lokacija za danas je Okučalar. On se svojom pozicijom nalazi na nekih 30 km od samog centra Alanje i na nekih 30 km od poznatog grada Side, zatim na nekih 94 km od aerodroma u Antali i na nekih 60 km od našeg omiljenog aerodroma Gazipaša. Naravno, sam kompleks će biti nešto izdvojen od donjeg dela Okučalara, malo više povučen u brdo. Infrastrukturom Okučalar je poznat jer se u njemu nalaze mnogi hoteli sa 5 zvezdica, zatim ima jedan od najlepših bazara, možete da nađete i raznovrsne outlete, a u skorijoj budućnosti se predviđa gradnja škole, nadamo se i nekih banaka i svega onog što vam je potrebno da vam život bude potpunosti olakšan. Naravno, jedan sjajan deo koji se nalazi u potpunoj prirodi. Naravno, mi smo ovdje danas zbog kompleksa koji želimo da vam predstavimo, jer projekat koji se sad gradi je nešto zaista, kako bih vam rekla, više od igre. Po mnogo čemu. Naravno, iza mene, kao što možete i sami da vidite, gradnja je počela već, a bit će završena u junu 2025. godine. Znači, tačno za 2 pune godine. Način plaćanja učešće je 50% odmah i naravno ostatak se plaća do završetka u ratama. Ali o tome ćemo kasnije, da prvo mi vidimo šta smo mi to ovde danas pripremili. Projekat koji ćemo danas vam predstavimo je svojom pozicijom smešten na jednu fenomenalnu lokaciju, što smo već napred rekli. Malo je nešto povučen u brdo i on obiluje jednom prelepom klimom, a ono što ga čini još ovako specifičnim i jedinstvenim je to što će iz svakog ovde ugla imati pogled božanstven na samo more. Ali to nije sve. Ona još lepša stvar je da je on od same plaže, koja je inače peščana, udaljen na nekih 700 do 800 metara i sada se vi pitate, a nije to tako zato što verovatno je više. Ne, u stvari pred sam kraj gradnje kompleksa ovde će da bude napravljena ulica koja će da vodi direktno do same plaže. A znate li zašto? Zato što će ovaj projekat da ima upravo svoju privatnu plažu, jer je rađen po konceptu hotela sa 5 zvezdica. Naravno, i to nije sve. On će u sebi da ima i prevoz koji će konstantno da vozi do plaže, bazara i svih nekih drugih usluga kako bi olakšao i omogućio potpuno uživanje svakom stanaru ovog kompleksa. A sad idemo da vidimo šta to nudimo šta to nudi ovaj kompleks. Sam kompleks će biti napravljen na nekih 10.600 metara zemljine površine, zatim on u sebi ima 4 bloka. U ta 4 bloka ćemo da imamo negde oko 72 jedinice stanova 1+1, zatim oko 60 jedinica 2+1, negde oko 12 penthausa, 12 dupleksa sa baštom, negde oko 6 4+1 i mislim da je negde oko 4 3+1. Ne držite me za reč za svaku brojku. Ono što je specifično u ovom projektu je to što je on napravljen kao poput hotela, po principu hotela sa 5 zvezdica. Pa ćemo krenuti, od recepcije. Naravno, u njemu će da ima recepcija gde ćete moći apsolutno sve da završite vezano za njega. Zatim, u otvorenom
Od otvorenih sadržaja imamo jedan veliki bazen, puno zelenila naravno, dečije igralište, mesta za barbikju i naravno imat ćemo i garažu, kao podzemnu garažu koja će u sebi imati onu sjajnu stvar, a to je punjenje za električne automobile. Od unutrašnjih sadržaja, naravno, kao u hotelu sa 5 zvezdica, apsolutno sve počevši od fitnessa, kompletnog spa centra, bioskopa, meeting hale, zatim verovatno dosta nekih malih stvari koje sam ja ovako sad na brzinu zaboravila, ali možete da ih pročitate na dnu videa. Unutrašnji bazen, nezaostavna stvar, ali da se vratimo na samo stanove. Ono što ih čini jedinstvenih je prvenstveno kvalitet same gradnje. A uz cenu stana koju kupite dobijate i podno grejanje duž celog stana, zatim kuhinju, mislim na elemente kuhinje, zatim kompletno kupatilo, plakare i klime. Jako lepo, zar ne? Prosto možda čak i nismo navikli na tako nešto. Ona još lepša stvar koja je mene oduševila, to je kvadratura ovih stanova. Recimo da 1+1 stan košta je 56 metara kvadratnih neto, a to dođe negde oko 96 metara bruto veličine. I ona još lepša stvar je ta da svi oni imaju upravo pogled na more. U stvari pogled na more čak imate i sa bazena. Kao što smo rekli već na početku videa, ovakav jedan kompleks zaslužuje svoju privatnu plažu, kao što naš projekat naravno ima. Do privatne plaže će vas voziti servis koji će da konstantno kruži tokom celog dana i još lepša stvar je ta što će on biti besplatan za sve stanovnike upravo ovog kompleksa. Mislim da je ovo jedna fenomenalna ponuda koja se prosto ne propušta. A cena ovakvog jednog apartmana počinje sa 147.000 evra i naravno imate i mogućnost otplate, što znači da imamo 50% učešća, a ostatak plaćate na 2 godine do kraja završetka samog kompleksa, naravno u raticama. Mislim da treba dobro razmisliti. Ovako nešto nije uobičajeno na ovom našem podneblju i zaista mi je veliko zadovoljstvo što upravo danas imam da vam predstavim. Tako da, ukoliko ste zainteresovani, molim vas, budite ažurni, okrenite naše brojeve telefona i New Life Turkey agencija će da se potrudi da vam pomogne u potpunosti da osvojite jedan od vaših snova i imate nekretninu na ovakvom jednom mestu, pored mora, sa privatnom plažom i tako dalje. Naravno, i stanovi za rentiranje će biti izuzetno atraktivni. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ja vam šaljem jedan veliki srdačan pozdrav ispred celog tima New Life Turkey, mog kolega Rame, a ja sam Marija Lošić i naravno vidimo se u sljedećem videu. Hvala vam puno što nas pratite. Prijetno!